Tradicionalni Petrovdanski vašar u Obrenovcu održava se 11. i 12. jula, ali polovna roba na tezge u ulici Majora Tepavca pristiže i nekoliko dana ranije. Takozvane gomilice garderobe izuzetno su popularne među mušterijama, jer se ovde može naći nove polovna odeća, a u ponudi su i modeli poznatih svetskih brendova. Iz Šapca ste stigli u Obrenovac, a imate nameru da svu ovu robu prodate. Ima li šanse? Pa ja se nadam da će biti, ako nam vreme dozvoli, ako ne bude neko nevreme, treba da bude. Vidimo već da je ovde pod šatorom puno, da žene kupuju. Pa ovde dolazimo već par godina, imamo i svoju mušteriju, tako da... Zašto je ova roba bolja od ostale? Pa što ja znam, ovo izgleda bolji kvalitet. I pristojnije su cene i lepši su modeli, markirane stvari, povoljne su cene i šta da znam. Vidim, posmatrate žene, je li im teško da se odluče šta će da kupe? Pa većina žena da uzme jednu stvar, pa okreće, pa ne zna što, koju će već. Ali vi ste tu ako treba da pomognete? Pa ne smijem, imam strogu ženu i tako da ne vredi. Moram da ćutim i da gledam sam. Haljine, majice, šorceve, farmerke možete pronaći po cenama od 100 pa do 400 ili 500 dinara. Jedno je sigurno, ako ste dovoljno uporni i snalažljivi, prodavci vam mogu spustiti ove cene. Cene se kreću od 300 do 250, imate cenu, znači kreće se tako uvek cenu. S obzirom da je ovo prvi dan prodaje, pa, da li su tada najviše cene ili ćete ih spuštati kasnije? Pa kasnije se pušta. Kad se završava tek vašar, onda se pušta cenu uvek za robe. Dolaze ljudi, gledaju šta imaju? Dolazu, non stop dolazu. Kad je jeftinije, uzimaju i tako. A šta imate u ponudi? Vidimo sve i svašta. Imamo svašta pomalo i tako, stvari, dečije, pantalone, svega ima pomalo. Na ovoj tezgi roba je nova i, kako kaže prodavac, direktno je stigla iz Italije i zato su cene visoke u odnosu na ostale. Roba je italijanska, imamo razne marke, od Desiguala, Armanija, Zare, Max Mare, imamo mantiliće, farmerice, bluzice, dukseve, cene su od 1000 dinara pa na gore, imamo torbe, kožne italijanske, polovne i nove, prema tome, znači, ima, izbor je širok, pa sad ko voli, nek izvoli. Za ovaj vašar mnogi su se dugo pripremali, odnosno prikupljali garderobu. Skoro celo leto smo skupljali, da kupimo se malo letnje majice, sad ovo što ide, letnje garderobe. Zimska ne ide, to je tak tamo za Krstovdan. A Petrovdan se znama, majkice, baletanke, sandale. I sad kad dođu u Obrenovčani i pitaju za cene, da li su najpovoljnije kod vas? To je 100 dinara, 150, to ti je gabane, samo da ne bude gabe. Koliko da ne sedimo gabe samo, to ti je to. Na tezgama gde se prodaje tehnika, mali kućni aparati i alati, najviše ima muškaraca. Ima sve od šalcigera pa do ključeva, do testere motorne, brusilice, šlajferice, šta god dođeš. Znači sve sa kome treba. 50 dinara, 100 dinara, koma, da je nabuneš u radnju to. Tiče garancije bolje nego novo kod našu prodavnicu. Jer to je sve iz Nemačke koje dolazi, to je kvalitetno nemačke stvari i tako. Kod nas većina one kineske, odmiš jednom ključu, on se slomi. Na vašaru se mogu naći i dobri komadi nameštaja, stilska ogledala, stare Singer mašine za šivenje, bicikli. Najviše ima slika u ulju i goblena, portreta, ali i starih knjiga.